Ćao drugari, evo pre nego što krene video želeo bih da vam ukradem jedan trenutak pažnje. Da bi ovaj naš kanal bio sve kvalitetniji i kvalitetniji, potrebno je ljudi da nas zapratite. To možete uraditi ovde klikom na zaprati, možete da obeležite znači ovo zvonce sve i onda će da vam stižu obaveštenja kad ja izbacim novi video. Iznad zvonca, znači ovde gore imate 4 linka, imamo u Patreon, imamo na društvenim mrežama Facebook, Instagram i TikTok profile, tamo ćemo da izbacujemo neke kraće videe i obaveštenja. Znači ljudi, želim svima da se zahvalim koji su nas do sad pratili, komentarisali, lajkovali, šerovali, a mi sada možemo lagano da idemo na novi video. Ćao drugari, dobrodošli u novi video. Danas ispred mene vidite kutiju, u pitanju je novi laptop Acer Aspire A315. Ryzen mašina je u pitanju, nisam ga ja kupio, kupila ga je jedna moja prijateljica i danas kada kupite laptop obično dolazi bez operativnog sistema, što je i ujedno jedan od mojih današnjih zadataka, instalirati Windows 10, sve drajvere, instalirati neke dodatne programe, tako da ne tupim više, idemo na intro i u nastavku videa vidjet ćete sve ovo što sam nabrojao i kako se ponaša ovaj laptop i koje komponente sadrži. Evo ovako da krenemo, otvaramo znači kutiju, unutra imamo znači standardni punjač i laptop i imamo znači ovde neko propratno uputstvo što nama neće da treba. Vadimo laptop. Evo ga laptop. Ni punjač neće da nam treba jer je laptop već punjen. Za sada, ovo možemo znači da odložimo sa strane. Pa da vam kažem znači koje komponente sadrži laptop. Prvo da kažem, ekran je u pitanju, dijagonala ekrana je 15,6 inča, Ryzen 7 procesor 5700U, 16 GB RAM DDR4, AMD integrisana grafika i 512 GB SSD. Sad šta nama treba? Nama treba drugari jedan USB flash. Prvo bi trebali znači da podignemo operativni sistem. Evo ovako ljudi, pre nego što krenemo sa instalacijom sistema, šta vam je potrebno, potreban vam je jedan ovakav USB flash. Ja neću da vam pričam šta trebate da radite sa njim, znači imate u mom videu kako se instalira Windows 10. Znači palimo računar i idemo F2 da uđemo u BIOS. Evo ovako ovde imate ovde uključen znači F12 boot menu. Sad možete odmah u boot ovde da uđete i da stavite znači ovaj USB Kingston da vam bude prvi boot, ali meni je lakše ovako, znači ja sam zato i ušao u BIOS, da uključim boot menu, znači dugme F12 u pitanju. Idemo van i klikćemo F12. Znači ja na USB flashu već imam bootabilan sistem i odaberete znači vaš USB flash, idemo enter i idemo dalje. Kreće da vrti. Ok, idemo next. Idemo install now. Sada ovde trebamo ubaciti Windows Key za aktivaciju sistema. Vi ako nemate Windows Key, pogledajte video našeg današnjeg sponzora. Ćao drugari, upoznajte Game Store, pravog entuzijazistu za gaming, stručnjaka za software sa strašću prema igrama i besprekornim poznavanjem tehnologije. Game Store donosi vrhunsko iskustvo iz sveta gaminga na vašem ekranu. Bezbedno i legalno Game Store garantuje autentične igre, a i programe. Pratite Game Store za ekskluzivne ponude i preporuke. Postanite deo zajednice koja ceni pravi gaming i softversku stručnost. Poručite vaš Windows ili gaming ključ po ekskluzivnim cenama.
uz kod JNS10 dobijete popust od 10% na sve Windows ključeve. Potražite linkove u opisu videa za Instagram profil ili Discord server Game Store. Kada smo ubacili ključ, idemo next. Ok, idemo dalje, ovdje drugari sada treba, znači da se obrišu prvo ove particije, idemo ovako, ok, i sada, znači treba formatirati da li želite jednu ili dve ili koliko već particija, to je do vas. Ja ću jednu particiju da napravim, znači idemo new, idemo apply, ok. I to je to. Idemo samo next i čekamo dalje da završi instalaciju. Stavljamo dalje region Srbija. Samo da nađemo. Evo ga. Idemo yes. Ok. Skip. Nemam trenutno internet. Ok. Ime ćemo da stavimo korisnik. Nećemo password. Idemo accept. Zašto nisam stavio da imam internet? Kad zakačite LAN kabel ili Wi-Fi, kad se zakačite, on traži da povežete vaš Microsoft account. Ja to izbegnem ovako, znači ne želim da zakačim svoj account, ovako mi je bolje, tako da vi ako imate Microsoft account i želite da se odmah logujete, stavite slobodno internet, ja to radim ovako.
Da, evo gotov je sistem, drugari. Sad nam ostaje znači da se zakačimo na net, da izvučemo znači USB flash i da instaliramo drivere. Možete izvaditi flash sada. Evo sada imamo internet, znači zakačali smo LAN kabel. Evo ovako treba izbaciti sada ikonice na desktopu. Kako to radimo? Idete na teme, idete desktop icon settings i ja obično izbacujem znači my computer i control panel, idemo apply i ok. Evo ovako, znači idemo desni klik, ops, levi sam pritisao, idemo znači desni klik na my computer, properties i kaže dole, sad ćemo ovako, Windows 10 Pro licenca. Ok, šta još kaže? Kaže ovako Ryzen 7 5700U, 16 GB RAM-a i idemo ovako, opet desni klik, nisam ni trebao da izlazim, ali dobro. Idemo dole na Device Manager. Zašto tu ulazimo? Da vidimo da li nam neki driver fali. Sad ćemo ovako da vidimo. Znači fali nam Multimedia Controller. Trebalo bi otići na sajt da vidimo koji je to driver u pitanju. Probamo ovako, update driver, neće da može. Idemo na Acerov sajt da vidimo koji je driver u pitanju. Treba nam znači i display driver, tako da moramo da idemo da skinemo znači drivere sa Acerovog sajta. Evo ovako, ja sam instalirao Google Chrome, ovdje gore u Chrome kucamo Acer drivers, enter i idemo na ovaj prvi link download Acer support drivers. Ovdje što trebate da ukucate, ovo vam kaže gore, kucate ovaj serial number SNID ili ovaj part number, ali ja ću ovdje da ukucam znači model laptopa A315 44P, to je taj laptop. Ovako. Ovdje imamo znači drivere za Windows 11. Ali pošto sam ja instalirao Windows 10, dogovorio sam se znači sa prijateljicom da će Windows 10 da ide. One drivere što fale probat ću kroz Windows Update da instaliram ili ću da ih potražim na Google. Tako da ljudi, idem da instaliram Office i da uradim update sistema i to ću da uradim u timelapsu, pa se vidim u nastavku videa. Evo ovako ljudi, preostale drivere znači smo instalirali kroz Windows Update, znači nema više updateovanje sistem. Znači taj media driver što je tražio chipset, to je instalirano. Ja sam znači skinuo za Realtek driver, instalirao sam posebno. Sad ćemo da vidimo znači desni klik, ne mogu da se naviknem na ovaj touchpad. Idemo ovako da vidimo Device Manager. Nema znači da traži više. On je kroz update sistema instalirao i ovaj Bluetooth driver i za kamericu. Tako da evo ga AMD Radeon grafika driver. Tako da sve smo znači drivere instalirali. Sad
Šta sam ja još tu instalirao? Instalirao sam Microsoft Office, izbacio sam Skype, pošto će to njenom sinu da treba. Šta mogu da kažem, ajde probamo zvuk. Radi super računar, tako da laptop, tako da zadovoljan sam. Ne znam tačno koliko je plaćen, ali ajmo ovako da ukucamo Stuff PC. Evo, Packard Bell ili Piocu. Ajmo reklamu. Znam da i vas to nervira. Da, drugari, evo, pre nego što krene video, želeo bih da vam ukradem jedan trenutak pažnje. Sad ćemo malo da ga premotamo. Evo, pijaca radi punom parom. Šta je neki sat? Smartwatch. Radi super, mašinica. Mislim da će da bude prezadovoljan. Znači, dečko igra šah. Šta će da radi već sa njim, ne znam. Sumnjam, opet rekao bih, pošto se toliko čuje. Da uđem u BIOS, da vidim da li se vidi u BIOS-u. Znači, radi perfektno. Ali se čuje, čoveče, ima zvuk ekstra. Evo ga root. I naravno može da se zakači za kameru uz pomoć. Evo ga i ovdje gore, stoji. Kada stavite na kameru imate lufta da pomerite mikrofon napred ili nazad, zavisi kako vam. I za kraj da kažem, sve što je prijateljica tražila ja sam instalirao, znači laptop radi super, malo sam ga testirao, veoma brz laptop, zvuk perfektan. Volio bih da je malo duže kod mene da probam u renderingu kako bi se ponašao. Ali pošto prijateljicin sin igra šah, YouTube, muzika, filmovi, tako da on ima posebno desktop računar na kome igre igrice, ovo će možda da bude i overkill, ali za neku budućnost, ako radi neke zahtevnije stvari, super priča. Ne znam tačno koliko je plaćen ovaj laptop, ali mislim da nije sigurno ispod 500-600 evra. Kao model, znači lagan, elegantan, super, mislim za svaku preporuku. To bi bilo to, drugari. Ako vam se video svideo, like, share, subscribe, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao, drugari!